I'm shuffling. Welcome to the KDK Tech. Pozdrav ljudi, danas pričamo o AliExpressu, jednom od najpopularnijih kineskih online sajtova za shopping. U pitanju je maloprodaja velikog giganta Alibabe, Alibaba.com, koji prodaje samo na veliko, znači samo veleprodaja. On je zapravo posrednik između kupca i prodavca, nešto što pomaže firmama da prodaju svoju robu na veliko, i tu se onda pojavlja AliExpress koji dostavlja tu robu nama, znači normalnim ljudima, znači maloprodaja. Šta sve možete naći na AliExpressu? Znači sve na šta pomislite, od igle do lokomotive, nešto slično našim sajtovima, samo ovdje su cene dosta jeftinije, ali naravno i dostava je dosta sporija. Znači sve je jako lepo poređeno po kategorijama, grupama, sve jako pregledno, ali najveći problem je dostava. Dostava je uglavnom preko Singapurske pošte, zato što je ona free, ali dostava traje i do 40 dana, znači desi se da nekad čekate mjesec i po dana. Stvarno rok nije kratak, ali je dostava besplatna. Postoje tu i servisi kao što su DHL, TNT, znači oni vam dostave u roku od 7 dana, ali je dostava veoma skupa, znači dostava otprilike od 20 do 40 dolara, što nikako ne odgovara za neke stvari koje su 5, 6, 7 eura, koje mi uglavnom kupujemo. Nisu svi prodavci na AliExpressu dobri, neki oglašavaju robu koju ne mogu da nabave, neki daju neke jako male cene po kojima vam neće isporučiti tu robu. Zašto to rade niko ne zna, ali najbolje je da gledate naravno positive feedback, znači ljudi koji su kupili od njega, vi vidite kakve su te ocene. Evo na primjer ovaj lik ima 3254 pozitivne ocene, znači 97,8% je da će vam sve biti u redu. Možete naravno da kontaktirate prodavca, vidite sa njim neke detalje koje vas interesuju. Sad, dostava konkretno na ovom oglasu je 0,95 €, što je u neku ruku dostupno nama za ove male cene. Evo, ovo je na primjer od 3 do 8 dolara, sasvim dostupno nama i sasvim korektna cena dostave, ali je delivery time, znači veliko, od 15 do 45 dana se čeka. Naravno, postoje oglasi kojima je dostava besplatna, ja uglavnom naručujem od takvih ljudi, evo na primjer free shipping. Znači, ovdje ništa nećete platiti za dostavu, maksimalan rok za dostavu je 50 dana, za razliku od onoga tamo, ali vama to sve stigne na kućnu adresu, čak nekada ne platite ni onu našu dostavu od nekih 200 dinara, to sve pokriju prodavci. Kako kupiti? Znači, logujete se kao i na svakom ostalom sajtu, sign in, ostavite svoj e-mail, ime, prezime, adresu, to je to. Plaćanje je online računima ili internet karticama. Potrebno je znači da ostavite svoj kod sa kartice i predmet je naručen. Uvek možete da povučete na to što ste naručili. Sad, da li je rizik kupovati od nekih prodavaca koji nisu provereni, kao tamo što sam pokazao od nekih ljudi koji imaju 5000 znači, pozitivnih ocena? Nije neki velik rizik zato što AliExpress je dosta popularan sajt i to je sve jako provereno. Ili će ovdje pisati ili će vam stići mail kao meni od AliExpressa da su kod tog prodavca uočene neke nepravilnosti i da je sve stopirano zbog istrage. I sad nekih nedelju dana posle toga obavešten sam bio da je prodavac suspendovan i ubrzo posle toga mi je vraćen bio novac. Od svih sajtova za online trgovinu, stranih sajtova, po meni
AliExpress je pored Amazona i eBaya jedan od najsigurnijih i najproverenijih. To bi bilo sve što sam želeo da vam pokažem u ovom klipu. Otiđite na sajt, pogledajte šta vas zanima, znači nema čega nema i sve je naravno provereno. Jako teško je da izgubite svoj novac ili da budete prevareni. I to je to, vidimo se u sledećem klipu.